Pomenuo si honorar, to znači da ove sezone veći. Pa veći. Duplo veći od prošle godine. Da, duplo veći. Sam misli kakav honorar može imati povednik. Čekaj, tako znači da... li to da ideš po duplu krunu? Dupla kruna, brate moje. A odakle vam da je oglazim? Pa ti pričaš, upravo potvrđuješ. A nije, pa ja mu pričam, znaš ono kao, izvor mi je to rekao, šapnuo mi na uvo. Čekaj, sad viš da otvoriš zazemku, pa sam nekako se potvrđuješ. Pa da, pa za ulazak. I onda odmah idem kući. Kako ćeš od sada ostaviš samo tamo među ovima ždajama, si normalan? Pa dobro, bila je ona sama pre mene među ovima. Pa dobro, sad je drugačija situacija. Pa dobro, nisam, pa ja to odem ovako da se testiram psihički malo, znaš. Džabe, zato što televizija plaća, pa onda meni to dobro dođe, jeftino mi je. Ali ti psiholog je zezraš, tako da... Pa ja njih slažem odmah, brate, čim progovorim. Ko je istinu što? Šta si rekao ovdje? Psihijatar? Nisam da sam to. Mislim da je on lud. Kako je bilo sineć posle narod pita? Iza kamera. Naš den sam se parkirao, brate, jedno sedam ulica dalje, imam upal mišića zadnja, loža mi se upalila. To si nam rekao i sinoć, nego posle emisije kako je bilo. Nikako, otečao sam odmah, otišao sam do Dejana Miličevića da uzem stvari za, s kojima ću da otvorim zadnju u šest. Da, tako da on me je stirizovao i bilo je top. To je bilo, mislim da se nešto dešavalo iza što ono cilje, to otprilike sa određenim zadrugarima, nije bilo. Ajde, ti se ukočio možda? Da, imam. Više, imam treme? Ne, imam treme, više sam onako ušmali. Ajde da preskućemo ova uvodna pitanja, s obzirom da smo kratki s vremenom. Zašto ulazak u zadrugu, zašto se to toliko krilo? Šta ti je Dejan rekao? Ajde, najkraće. Da, pa Dejan mi je svašta nešto rekao. Zašto ulazim u zadrugu? Zato što želim da promenim svoj život, zato što želim da obezbedila sam svoju majku, hvala Bogu, to sam završila, sada sam na red. Obezbedila u svakom smislu te reči. Sredila stan koliko sam mogla, ostavila dovoljno svotu novca, uradila sam što nešto pokrećem, takođe neki privatni biznis, ali to neću pričati još, u toga od pirologija, tako da mi se pisati. Dobro, šta ti je Dejan rekao? Koliko podršku imaš? Da li će vam ući? Dejan, pa s Dejana se nikad ne zna, mnogi, ali... Mnogi priču da će vam ući posliju. Jeli? Pa dobro. Za sada Dejan ne ulazi, gledajte ja zadrugu, vidjet ćete ko će ući sve, ali šta mi Dejan rekao, da mi je svašta nešto rekao, ali to su neke naše male tajne, tako da ja to nekako ne vidim. Zali se i plašiš da će istorija se ponovi sa Karićem i Misicom, ako uđete on... Niti sam ja Karić, niti sam ja Jovana, niti je on Karić, tako da... Ne. A je ulaziš spokojna, mislim da ostavljaš ga... Da. Da ga ostavljaš? Da, apsolutno verujem da je. Veroš. Nema ništa. A mama voli da kuva. E, ona je najsrećnija kad je u kuhinji i ona jedva čeka nedelju slobodan dan da kuva. Jeste. I da potrošim u kuhinji. Da. Danas kućna atmosfera. Želim i ovim putem da vam se zahvalim na pređenih 100.000 subscribera i jedva čekam da stigne ovaj predivni paketić pa da ga zajedno otvorimo. Ljubi vas i voli vaša Dalila i hvala puno.